Ernest Hemingway je jednom rekao: "Ne klonite duhom, nikada se nemojte obeshrabriti. Tajna mog uspeha je da nikad ne gubim hrabrost." Nikada ne gubite hrabrost pred svetom. Tako se i Maja Smiljković, članica planinarskog kluba Vukan iz Požareca, hrabro i smelo upustila u avanturu koja se zove Kilimandžaro. Maja je bila deo ekspedicije od 36 ljudi koja se odvažila da prepešači 34 km od Maranga Kapije do vrha Kilimandžara i osvoji vrh na nadmorskoj visini od 5895 metara. Ovo je pogled izbliza na ljude i događaje. Maja Smiljković nedavno se vratila sa jednog od najviših vrhova Kilimandžara. Uradila si nešto što retko kome polazi za rukom. Kao što si rekla u neformalnom razgovoru, od 1960. godine ti si prva žena koja je uspela da se popne na jedan od tih najviših vrhova. Reći ćeš mi kako je tekla organizacija i kako su tekle tvoje psihofizičke pripreme za taj veliki poduhvat. Pa da, evo ovako, znači najprije da kažem da smo na put krenuli 4. februara, prije toga naravno negde od novembra meseca ja sam krenula sa pripremama, ja sam svakog vikenda znači bila negde na planini, znači radila sam da kažem na svojoj kondiciji, bitno je bilo da se krećem, u Srbiji nisam imala neku visoku planinu, a i prosto morala sam na neki način da se opet posvetim da kažem svemu tome i onda meni je tu bilo Homolje, tako da sam ja svakog vikenda pešačila po Homolju i računala sam da da će mi to prosto negde biti dovoljno, da sam ja spremna za takav jedan poduhvat, da sam ranije bila na toj nekoj visini iznad 5000 metara i da će moj organizam moći to da podnese, pošto postoji neka da kažem teorija da po kojoj u stvari ukoliko povećavate visinu svake godine za nekih 1000 metara, da nemate prosto nekih posebnih problema. Tako da sam se ja držala toga, jednostavno sam pešačila iz vikenda u vikend i čekala trenutak polaska. Poslednjih 2 nedelje pre puta ja nisam pešačila, znači bukvalno sam samo odmarala i za mene je to bilo to. Ja sam računala da sam bila spremna, samim tim što u stvari ja mislim da je najveća priprema dogovor sa samim sobom, odnosno kako razmišljate i koliko ste psihički u stvari spremni za tako nešto. U ekspediciji koliko je ljudi bilo? Ti si bila predstavnik planinarskog kluba Vukan. Jesi li bila jedini predstavnik Vukana? Jesam, bila sam jedina iz Požarevca, samim tim, znači iz Braničevskog okruga, predstavljala sam planinarski Vukan i moj grad Požarevac. Nas je bilo 44, od toga je 36 planinara izašlo do samog vrha, gde su u stvari učestvovali i planinari iz Hrvatske, Bosne i Hercegovine, znači i nas, verovatno nekih 30-ak otprilike u stvari iz čitave Srbije. Koliko je bilo muškaraca, koliko žena? Mislim da je bila veća brojnost žena, da. Zašto je to tako? Zbog hrabrosti, zbog smelosti ili zbog bolje kondicije? Pa jednostavno možda su se prosto samo tako, da kažem da se situacija tako namestila, da tu u principu nema pravila, ali najstariji učesnik je bila žena, gospođa iz Zrenjanina koja je, odnosno koja ima 71 godinu i ona je uspela da stigne do vrha zajedno sa nama i uz veliku pomoć vodiča lokalnih. Da. Kakva je klima na Kilimandžaru? Šta zahteva ta klima? Mi smo prošli kroz 4-godišnja doba, znači od trenutka kada uđete na Marangu Kapiju, znači početnu tačku Kilimandžara na 1840 metara nadmorske visine i kada krenete, vi bukvalno prolazite kroz 4-godišnja doba i znači prvi kamp do koga dolazite na 2700 metara nadmorske visine, prolazite kroz
kišnu šumu, gde je logično da prosto bude i kiše, ali vi uživate u toj, da kažem, egzotičnoj vegetaciji. Nakon toga vi dolazite do nekog pustinjskog dela, gde dolazite do 4700 metara nadmorske visine, pa je nakon toga bukvalno stenje kamenje, dolazite do te zime, odnosno do, da kažem, snegova Kilimandžara, kako su nekad davno opisani, kako je Hemingway nekada pisao, tako da prosto doživite sva četiri godišnja doba u 4 ili 5 dana. Da li to utiče na psihu? Pa utiče svakako, ali kažem, sve zavisi koliko ste se vi već spremili da to podnesete. Ako nosite u sebi tu volju i želju da prosto stignete tamo, ako ste već, da kažem, spremni, onda ćete bukvalno istići. Ako računate da ste bili već ranije na nekoj visini, onda ste vi se sa sobom dogovorili da vi stižete gore, znači nemate tih nekih problema. Ali ovako mogu vam reći da taj završni uspon, znači kada smo krenuli poslednjih tih 7 sati, u stvari taj završni uspon na koji se kreće u ponoć, traje nekih 7 sati, to je poslednjih 6 km od ukupno 34 km koji se prelaze od početne do krajnje tačke, odnosno do vrha. Znači to je planina sa najvećom visinskom razlikom na svetu, gde se prelazi, znači, 4200 metara nekih visinske razlike da biste došli do tih gotovo 6000 metara. I znači vi kada krenete u ponoć, vi ste jednostavno sami sa sobom i vi u trenutku razmišljate da li to možete, da li ćete uspeti, da li vam se prosto prsti na rukama i nogama koji su već smrznuti, da li ćete izdržati, da li nećete imati problema, ali kada stignete gore, to je prosto trenutak čiste sreće, nekog zadovoljstva koji jednostavno zauvek ostaje u sećanju i koji se u principu nikad ne zaboravlja. Tako da, da kažem, doživeli smo i trenutke straha od, ne znam, visinske bolesti, od toga da će nam se eto nešto desiti, da li ćemo stići gore, trenutke neizvesnosti, ali kada sve to prođe, jednostavno mislim da ste, u stvari, da niste svesni da ste možda, ne znam, u nekom snu, dođete po onaj sertifikat na kraju koji, znači, svako ko popne, on dobija taj sertifikat. I ali mislim da mi možda i još uvek, evo sada nekih 15 dana posle, da nismo svesni toga, da prosto ne znamo da li je to još uvek san ili java, jer ljudi koji to toliko žele i koji su posvećeni tome, jednostavno treba vremena da se shvati da si ti stvarno bio tamo, da si popeo taj vrh, jedan od 7 eto svetskih najviših vrhova, da si bio na krovu Afrike, i to je nešto što eto ostaje prosto zauvek. I Hemingway je jednom prilikom rekao da čovek, da Gospod čoveku ne daje iskušenje koje on ne može da savlada, tako da eto smatram da je ovog puta jednostavno, odnosno da je zaista, slažem se sa njegovom tom konstatacijom. I još ako mogu da iskoristim priliku da zahvalim Planinarskom klubu Vukan, koji uvek stoji iza mene, koji mi pruža neizmjernu podršku i, da kažem, ljubav. Oni su jednostavno od predsjednika kluba do većine članstva, znači oni su uvek uz mene i tu su da me otprate, da sačekaju, da sve to proprate. Takođe hoću da zahvalim mojoj turističkoj organizaciji grada Požarevca i mom direktoru Vasiliju Baldiću, gospodinu Vasiliju Baldiću, koji mi uvek pruža jednu očinsku podršku i koji uvek stoji za mene. Onda gradu Požarevcu i gradonačelniku Saši Pavloviću, bez kojih sve ovo nikada ne bi bilo moguće. Ja se zahvaljujem na razumevanju i velikoj podršci. Zahvaljujem mojoj porodici koja prosto u nekom trenutku trpi sve ovo, čeka da se javim, prosto žive u toj nekoj neizvesnosti da li je sve dobro, i takođe
takođe mojoj jednoj velikoj prijateljici Nataši Krstić, koja je zamenik predsednika Skupštine i koja je uvek tu da mi prosto pruži svaku vrstu podrške, da me otprati i da me sačeka, i zaista svim dobronamirnim ljudima ovog grada Požarevca koji su uvek stajali iza mene i koji su činili da se osjećam srećno i dali mi dodatnu snagu i motiv da krenem u ovakav poduhvat. Ok, da se vratimo na vrh Kilimandžara. Ono što me interesuje, kakav je pogled sa vrha Kilimandžara? Pogled, pa ovako, ja mislim da u tom trenutku da je samo nebo iznad vas, da jednostavno niste svesni tog trenutka gde ste tačno, vi znate da ste na vrhu, ali i oko mene je bio glečer, vetar fijuče, vi možete da se zadržite bukvalno par trenutaka da napravite fotografiju i sve to, tek posle kada se vratite i kada pogledate vidite da ste u nekom prosto nestvarnom prostranstvu, znači ja ne znam da li to može da se poredi sa površinom meseca ili jednostavno to jedan nestvaran predel, to je prosto magično. Vi planinari obavezno sa sobom nosite ranac. Šta sadrži taj ranac? Pretpostavljam ono najosnovnije, neku laganu hranu, što više tečnosti morate da unosite, pa vam on verovatno i dodatno otežava, ali pretpostavljam da si ti navikla. Da, svakako. Mislim, ovoga puta morali smo da imamo minimalno 3-4 litra vode sa nama, gde smo imali jedan meh u kome smo nosili vodu, ali smo znali da će ta voda u nekom trenutku zalediti, pa smo imali i dodatno termose sa vodom ili čajem, i to nam je bilo ono nešto osnovno i glavno što nas je u stvari održalo, da stignemo gore i da ne krene da nas, da kažem, da imamo glavobolju ili problema zbog visine, jer u principu nedostatak vode stvara glavni problem, da se često ljudi i vraćaju zbog toga, jer dođete i do nedostatka kiseonika i onda krene da vas boli glava i tu je već onako veći problem. Imali smo takođe neke čokoladice sa nama, eventualno nešto, neke dodatne rukavice i ništa posebno na tom završnom usponu nismo nosili, znači na nama su bile ove čelne lampe, takođe sva ta odeća, sve je to bilo na nama, to smo tek u povratku skidali, tako da rančevi nisu imali više od 5 kg težine, ali to je, da kažem, navika, tako da nije bio problem to izneti. Da li se na tim usponima sreće neko lokalno stanovništvo, ima li tu naroda? Ne, tu na tim usponima, bukvalno u tim kampovima, da kažem, to je toliko visoko da tu su predeli gde nema života, međutim sa nama u kampovima su svo vreme bili nosači i vodiči lokalni, tako da smo imali jednog glavnog njihovog, znači vodiča iz Tanzanije koji je imao svoju ekipu, tako da smo imali 18 vodiča na završnom usponu na stazi, gde je svako od planinara ili bar dva planinara, znači su imala po jednog vodiča njihovo koji su bili tu da pomognu, da kažu da ćemo se smrznuti, da prosto moramo da požurimo, da nema stajanja, nema nekih odmora, jednostavno je potrebno ići lagano, kako oni kažu pole-pole, znači bukvalno polako, ali korak po korak mora se ići ka vrhu i nema nekih pauza jer ćete jednostavno krenuti da se smrzavate. Jeste li se svi vratili zdravi? Svi smo se vratili zdravi, ali nismo svi stigli do vrha, 36 od 44 je stiglo do najviše tačke, znači to je Uhuru Pik na 5895 metara, ali nismo imali većih zdravstvenih problema, neki su imali te simptome, da kažem, visinske bolesti, čak i neke halucinacije ili da prosto u delu staze se planinar zaustavi i nakon minuta ili dva stajanja se uspava, ali su takve vodiči vraćali nazad do prvog kampa, do 4700 metara. Neki su prepoznali da prosto neće moći do vrha, pa su unapred odustajali, ostajali su u kampovima, tako da u principu nismo imali većih zdravstvenih problema u ekipi.
Kako se vraćate sa vrha, opet pešaka ili... Da. Sa vrha se isto vraćamo, samim tim što se vraćamo, da kažem, mnogo brže, jer dolazimo do kampa iz kog smo krenuli, znači sa 4700 metara, i onda nakon što napravimo kratku pauzu, onda se spuštamo do sledećeg kampa i tu ostajemo da noćimo. Tako da nama je 4 dana trebalo u stvari da stignemo do vrha, a 2 dana da se spustimo do podnožja na 1840. Da. Maja Smiljković je član planinarskog kluba Vukan iz Požarevca već 12 godina. Potiče iz područja Suve planine, tako da se ljubav prema planinama možda i podrazumevala. Početke planinarenja vezuje za Homolje, gde i danas često odlazi. Prva je Požarevljanka koja je uspešno stigla do vrha Ararata, najviše planine u Turskoj. Prva je Požarevljanka koja je osvojila najviši vrh Kilimandžara u Africi i tako postala prva žena posle 1960. godine koja je bila na tom vrhu. Adrenalin, želja za osvajanjem dalekih predela, ljubav prema ljudima i prirodnim lepotama Maju Smiljković motivišu da upoznaje svet i sledi svoje snove. Ovo je bila emisija Pogled izbliza na ljude i događaje. Ostanite uz program Sat televizije.